O, komšika, da li ste bolesni? Što bolesna, pobogu? Pa, vidim, dolazi ti onaj mladi doktor svako večer. Pa, i tebi dolazi onaj pukovnik, pa te ja nisam pitala da li je počeo rat. Pričaju dve komšinice. I jedna kaže, kupit ću ti za rođendan zavezu, a druga upita, zašto zavezu? Da kad varaš muža sa poštom dok je on na poslu, da te ne gledaju mala deca. A ja ću tebi naočare. Zašto naočare? Pa da vidiš da to nije poštar, već tvoj muž. Raspravljaju dvojice komšija čiji je pas pametniji. Meni moj pas svaki dan donese novine u ruke, tako da je dobro dresiran. Ja u tome ne vidim ništa specijalno i moj pas meni donosi novine u ruke. Moguće, ali ja nisam pretplaćen na novine. Nadam se da ćete prodati tog vašeg psa. Moja ćerka juče nije mogla da završi čas pevanja, jer je vaš pas užasno zavijao. Oprostite, gospođo, ali vaša ćerka je prva pobjeda. Razgovaraju dve komšike. Komšika, ko je onaj mladi, zgodni muškarac koji si jutro se spratili iz stana? A, to je student 4. godine medicine. A, redovan? Ma ne, samo kad mi je muža.